Marko, 87-73, prva utakmica. Zdravlje je upalo, da tako kažem, da spasi ovaj turnir, s obzirom da ekipa iz Ohrida nije došla. Da li su spremni ili nisu spremni, to je njihova stvar. Si zadovoljan onim što si želeo večeras da vidiš? Znači, prvo bih hteo se zahvalim ekipi Zdravlje što je došla na turnir da popuni ovaj turnir, jer Ohrid nije iz njihovih kadrovskih problema mogao da dođe. Što se tiče prije četvrtine smo mi dobro odigrali, znači sa dodavanjem više što smo tražili, su dosta korenih šuteva, možda je moglo malo bolje u odbrani, ali kažem, za prvu utakmicu je dobro. Dobro, vi još uvek radite, noge su teške, treninzi su teški, ali sa druge strane pak ovo je nova ekipa, nema Filipovića, nema Ristića, nova ekipa u formiranju, tu je Radulović, Raške se vratio, očekujete još neke igrače. Tako, znači mi smo u formiranju, još da kažem, mi smo jedan zajednički trener bez Stefana odradili, da kažem, kad je došao Radulović. Dosta je, kostur je od prošle godine isto, ostali su nam bez glavnih igrača, da kažem, bez Filipovića i Ristića smo ostali, ali smo uigrani, da kažem, u tim akcijama, da kažem, i onda možemo da već odigramo da neku akciju, to već izgleda kako treba. Znači, bit će to iz utakmice u utakmicu sve bolje i bolje. Sutra ćete igrati finale sa jednom od ove dve ekipe koje se upravo zagrevaju i spremaju. Šta dalje? Jeste već napravili neki program utakmice? Imamo program utakmice, znači sutra je utakmice sa finalistom, da kažem, preko sutra utakmice sa Varnom, da odigramo još jednu utakmicu sa njima. Sljedeći vikend idemo na memorialni turnir Milan Milošević-Mica u Nišu, gde ćemo da igramo protiv Konstantina i Aleksinca, verovatno, ili KK Niša, već ne znam raspored to. Tako sad za taj zadnji vikend imamo prvenstvo, imamo generalnu probu protiv nekih Bugara, tako da će biti, znači, svakog vikenda utakmica. Korak po korak do prvenstva. Korak po korak, ja tako. Neka je sa sreću. Hvala.